Priča za decu. Zabavan i pažljiv pas. Bio je jednom jedan pas po imenu Bubi. Bio je najzabavniji pas na svetu. Bubi je voleo da se igra i provodi vreme sa svojim vlasnikom, dečakom po imenu Andrej. Obojica su uživali u zajedničkim avanturama i igrama. Jednog dana dok su šetali parkom, Bubi je naišao na malog leptira i odmah je počeo veselo da skakuće za njim, praveći zabavne pokrete. Andrej se nasmejao i rekao mu: "Bubi, ti si najzabavniji pas na svetu." Bubi je bio toliko srećan što je svom vlasniku donosio radost i smeh i zato je odlučio da se još više potrudi da bude što zabavniji. Počeo je da uči nove trikove, kao što su skakanje kroz obruč, plesanje na zadnjim šapama, a i šaputanje. Jednog dana Andrej je organizovao veliku zabavu u svom dvorištu. Bubi je bio u centru pažnje jer je izvodio svoje trikove pred svim gostima. Deca su se smejala i pljeskala, a Bubi je bio presrećan jer je uspeo da ih zabavi i nasmeje. Dok je Bubi izvodio trikove, primetio je da se jedan pas koji je bio povučen i tužan nalazi u uglu dvorišta i samo gleda u stranu. Bubi je osetio da nešto nije u redu i otišao je da proveri šta je sa tim psom. Kada su se upoznali, Bubi je otkrio da je taj pas bio izgubljen i da mu je potrebna pomoć. Bubi je pozvao Andreja i odmah su odlučili da mu pomognu i da ga vrate njegovom vlasniku. Bubi je bio vrlo zabavan pas, ali je takođe bio vrlo pažljiv i brinuo se za druge pse. Uz pomoć Andreja vratio je izgubljenog psa njegovom vlasniku. Bubi je shvatio da je nekada najbolji način da se zabavimo kada pomažemo drugima, jer to donosi još veću radost i sreću. Od tada Bubi je postao još popularniji među psima i ljudima. Bio je poznat po svojoj veseloj naravi i zabavnim trikovima, ali i po svojoj ljubaznosti i brizi za druge. Svi su znali da ako im je potrebna pomoć mogu da računaju na Bubija, najzabavnijeg i najpažljivijeg psa na svetu.